još on kupi novog BMW-a. Tako da sam i ko klinac dosta bio zaljubljen u BMW-a. Jer moguće jer mi je to bilo jedino tu ispred, da sam mogao da ga pipnem, da osetim, da vidim. I uvek je bio novi, uvek imam i dalje taj miris novog automobila, brate, koji mi teče, baš ono, mislim i dan danas kako izađe novi neki on. Tako da Bembara mi je uvek tu negde u glavi kao bila.